donaciju sam ja uradio, imao sam neke obaveze, prošao mi je neki program kod Evropske unije, dobio sam bespovratna sredstva i imao sam jednu obavezu da odradim društvenu korisnu aktivnost. Kao što vidite, to je to. Evropska unija donira novac za pokretanje biznisa, ja sam već dušno imao, znači, opremanje, novu opremu, uglavnom su tražili da to bude nova oprema. Njihov procenat je bio 80% bespovratno sredstva, a 20% moje, iako povećam vrednost ostatak dajem ja. Tako da je to to. Znači, vrednost investicije je bila 15.500 eura, njihovo je bilo 11.500 bespovratno, a moje 4.000. I recimo imao sam ovdje neku obavezu od 10% njihove vrednosti da uložim u tu društvenu korisnu aktivnost. Ovo je malo više, ali baš mi je drago što je ovako lepo ispalo i to. I to je to. Imao sam obavezu da zaposlim jednog radnika i to sam završio. I uglavnom je to to. Znači, bila je dobra saradnja, to je neka organizacija EUPRO. Oni su predstavnici Evropske unije i uspješno je završena.